U nedjelju kad mi dođeš, hoće da mi dođeš u suknji. Aha. Jer, da ti kažem, najljepše mi tome izgledaš, onako kao onaj dan što si došao. Aha, da. Onda mi baš izgledaš kao dama. Aha, da, sjećam se. Ali ja se moram prvo par putovati za guzicu. A ne može ovaj put, nemamo vremena, tata čeka. Tata me čeka, moram odmah izleti. Ti dođi gore, razumiješ. Nisam te pitao. Da? Za pičke. Znam da imaš. Da, pa nisam ni sumnjala da se ne zna, da. A nisi od onih koji kaže da nema, znaš. Da si izgubila, da si ostavila negdje u frižideru da se hladi, da je ovo vrijeme toplo pa da se hladi i tako dalje.